pitali šta se radi, onda, ukoliko umetnemo jedno da, šta da se radi? Kao da nema smisla više postavljati. Kao da već svi odavno znaju šta da se radi. I misle, svako od nas misle skoro, da zna šta to treba da se radi i onda imamo takvu sliku da se svi ponašaju tako kao da rade ono što treba da se radi. Spremni su da brane svoju najmanju manu za nečiju najveću vrlinu ili možda čak i ljubav. Kako kod nas kasni sve po nešto par decenija ili slično. Pa evo i ova postmoderna vremena utoliko postaju i u Srbiji radikalnija nego što su verovatno tamo gde su nikla. Imamo svakakvih slučajeva oko nas, imamo prosto rasturen način života. Ili pak nekakvu predstavu, tako reći glumu, imitiranje života. Bilo je takvi problema i ranije, ali evo kad kažemo to, imitiranje života u tome da se navodno uči škola, u tome da se navodno ima porodica ili pak da se nema porodica, nekako da živimo kao atomi. Druga su sve prakse koje možemo da izaberemo, u stvari već unapred određene, a mi se ponašamo kao kolektivni i bogami pojedinačni neurotici koji ponekad i znaju faktički šta je problem sa njima, ali nikako ne mogu da ga reše. I to je jedno čudno stanje kome su izveštavali još, ja mislim, 80. godina, negde polovinom 80. američki psihijatri, koji su objašnjavali da, eto, prema svim terapijskim pravilima, pacijent je izneo skriveni sadržaj, postao ga je svestan, zna tačno o čemu se radi, ali ne dolazi ni do kakve karakterne promene koje navodno žela, ili koje je tokom bogatih 80-ih iz prostog snobizma plaća. Tad su još mislili da rade na sebi tako što bi propitali sebe. Danas više niko ne propituje sebe i ne kaže niko poput Hanke da je sama kritika mnogo zanimljivija od kritike drugih. Čak i ta igra u nekoj stvari postala je igra te kako se znaju sve zamke igre koja se igra. Barem je tako u Handke u ovom slučaju. Ali koga briga za Handke, važno je kupiti samo njegovu knjigu. Stati po užasnoj vrućini koja rezultuje teškom provalom oblaka ispred Beograđanke i praviti se kulturno. Kao da u toj našoj zakasnjeloj postmodernoj stvarnosti koja je već davno započela, a i mi smo već duboko zgazili, ali budući da nekako još nismo osjetili pravilnost ovog stanja u kome se nalazimo kao čovečanstvo, možda na osoben način svaka zemlja pojedinačno ili kraj sveta, pa eto, i naša ljubljena Srbija koju tako volimo. I vidimo da kao u dobrim postmodernim vremenima zaista ništa ne znači ono što se kaže. Naime, sve može biti i drugačije. Vi možete biti nacist, da se prikrivate kao nacionalistu. Jel da? Takvih ekstremnih organizacija smo imali, koji obično iz ličnog nedostatka postaju radikalno nasilni. I jeste u Srbiji napeta atmosfera neprekidno. Ona je napeta ne samo zbog nas samih, nego i zbog svega onoga što nam se, zbog ovih oblaka koji iznad nas lete i donose ovako ili onako vreme.
Ponekad se čovjek zaista nalazi, i to možemo da vidimo i na ličnom, a ne samo na kolektivnom planu, u situaciji da bez obzira, kao i ovaj običan neurotik, iako zna šta mu se dešava, da zapravo na to ne reaguje. Kao da je hendikepiran. A protiv hendikepa se ne može boriti. On zna šta mu je, ali u stvari ne želi da zna šta mu je. On u stvari stalno živi u sobstvenoj suprotnosti. Voli onoga koga mrzi, a naročito mrzi sebe u onom drugom. Dakle, prosečan čovjek današnji ne izlazi uglavnom iz okvira svoje percepcije i misli, da su njegove misli jedina istina. Postajemo ravnodušni. To je još jedna odlika ove postmodernog stanja. Postajemo dobro obezbeđeni nasiljem, bilo da smo na ulici, bilo da smo ispred nekog ekrana. To su nekakve realne opasnosti koje se gotovo svakome od nas ispričavaju. Prosto ono o čemu se nekada pisalo u nama tada dosadnim knjigama i socijalne filozofije 60. i 70. godina, sada vidimo da nikakav korak unazad ne možemo da učinimo. Vidimo da u to postmoderno stanje je prosto rezultat istog onog talasa koji je krenuo još u vreme pada Berlinskog zida. U stvari i ranije to to bilo tako i manevar Rusije se sastoja u tome da padne samo do tačke do koje mora da padne. Ali to je sve skupa dovelo do događaja do unipolarnog sveta čiji veliki talas nadolaženja je krenuo tada. I mi zaista, kako god da smo političare imali na vlasti, nikako ne bismo bolje prošli. No nama bi bila primenjena ista ova tehnika koju vidimo da se na isti način, samo u većem gabaritu, primenjuje sada prema Rusima, i to Boga mi prevazilazi mržnju prema nama koja se razvijela. Mi smo bili u dve metafore smo bili predstavljani. Najčešće jedno je trula jabuka koja potencijalno može da pokvari druge jabuke. A osim toga smo bili predstavljani kao virus. Nekako izgleda da i jedna i druga metafora sada važe i za Ruse gledajući izveštaje. U stvari zapadnih medija, pošto eto, osim malo neke razlike ponegde, to su više manje vesti koje se dobijaju sa zapada. Čak i oni koji sebe nazivaju patriotama vrlo često su neki ljudi koji su zapravo prozapadni, a duboka je zabluda biti srpski nacionalista i biti prozapadno orijentisan. Da. Naravno da je svaki čovek čovek, jel? Ako smo već to što jesmo, onda to podrazumeva još po nešto, jel? I sada ta situacija ovog bolesnika, neurotičnog, kao da se nama ponavlja, ali bez neurotske situacije. Neurotska situacija je zapravo sama deo ovog, kako oni to nazivaju, hibridnog rata, ili ne znam već, rata svim sredstvima, totalnog rata, kako sam ga ja zvao još pre 15 godina. Borbe za ljudske duše i dalje traju, samo što se ljudskim dušama daje mogućnost da jedino mogu da prežive ukoliko postanu fiskalizovane, ukoliko postanu metričke, ukoliko njima sve jasno isplanirano, od porekla do dela. Jel? Kao što vidimo i prema kod pripadnika više rase, zapadne, anglosaksonske i već, šta već svih njih Nemaca, vidimo da i oni sami ponešto moraju da urade da bi sebe uverili u to što misle. I to im nije ostavljeno na slobodnu volju.
E sad, ono što dolazi, što je na, što uvek što na zapadu, odnosno iz centra metropole, zrači na nas ili donose naši ljudi otuda sa sobom, ovde uvek dobija neku vrstu ličnog karaktera. U tom smislu da one stvari koje se događaju na zapadu, kod nas će se raditi, da kažemo, doista pravoverno. Jel? Te tako, ako ste recimo roker, vi ne možete budete roker do smrti, jel tako? Ne daj Bože, iako imate 70, 80 ili 90 godina već, vi ćete i dalje da budete, pored svega, u svom identitetu imati svoju odrednicu, na primjer, da ste roker. Da ste zapravo već i sami uvozili ne kulturni kvalitet, nego kulturnu splačinu. Da smo sobstveni kulturni ego, da kažemo, da, kulturni ego, moramo da kažemo, formirali na osnovu džubreta kulturnog koji se emituje sa praktično svih ekrana, uopšte nije bitno koje ne bi u pitanju. Ja. Ono što preovlađuje, to su splačine. Evo, tako. Nebitne stvari, nebitnih ljudi, bez obzira da kako se ideološki opredeljuju. I zato se nalazim u tom, zato je to jasna dijagnoza tog postmodernog stanja, koje onda, kako da vam kažem, to je nešto kao snobovi, znate. To je kao kada reč snob nastane samo zato što su engleski aristokrati, jel, odnosno plemeniti, jel, počeli da bivaju toliko bolesni da nemaju dovoljno pametnih ljudi, pa su morali da uključuju, jel da, i kako kaže Joan Rowling, i primjerke blatokrvnih, jel? Da, vidimo da su danas već toliko blatokrvnih primjerke, da su totalno sami blatnjavi. Ovaj. Da, i ranije smo pričali o tom kreiranju ovaj, stvarnosti, pa sad pokušavam nekako da vam kažem kako bi to izgledalo iz lične perspektive i kako bi onda jedinka učinila da se priupita to šta treba da se radi zapravo. Da se to ne podrazumeva zapravo. Da se ne radi kako se radi, da se ne radi samo kako se radi, ali se radi i kako se radi. Ja? Te neke istine koje nama Srbima nekako teško padaju ako imaju više od jedne jedine karakteristike. Ja? Mislim da je to i kod drugih u pitanju, ali ovaj, mi smo dakle samokritični. Ja? Da li se u tom slučaju ovaj, ipak vredi upitati a šta da se radi danas? Nekako, ovo postmoderno stanje, znate, vi pijete, ali niste više, i pijani ste, ali niste više u stanju zadovoljstva i čim stanje ekstaze eventualne prođe, vas popadne u stvari druga, a koja je uvijek isto, to ne bes, gnev. Nekad je taj bes i gnev postojao kao gnev i bes s razlogom. Čak i u buntovniku bez razloga, buntovnik je buntovnik, iako ne zna da je buntovnik, iako, nego eto, ne vredi ništa, pa bar da se eto buni, međutim danas se ne možete ni buniti. Jo. Svaka pobuna traje onoliko koliko dobijete po prstima. Jo. Ako dobijete po prstima, brzo vi se brzo povučete. Zato i među naučnicima imamo tako malo intelektualaca zapravo. Imamo nekakvu inteligenciju, jer nekakve navodne eksperte, specijalisti i tako dalje, ali nemamo među njima intelektualca. Čak i ova inteligencija je više onako, znate, jednodimenzionalna. Počet od lekara koji znaju da operišu uglavnom jednu specifičnu oblik, jedne specifične bolesti, do nekakvih inženjera koji umeju da rade samo ono što je nešto uzano u nekakvom konačnom izlaznom, odnosno dejstvenom nekom signalu koji produkuju, nego u sve to, svi zajedno se uhvate za ruke, pa se još uzajamno citiraju. Tako da, kao što je moja prijateljica iz Moskve kaže, tako je frazu izgovorila, radost uzajamnog citiranja. To vidimo na naučnim skupovima, to vidimo u intelektualnom sakrivanju iza velikih mislilaca ili
nekih drugih velikih ljudi. Dakle, neobrazovani eksperti, fahidioti, kako su ih nekada nazivali, u stvari nisu sposobni da razumeju svet i zato ne ostaju tek inteligencija, jer je inteligencija nešto što je potrebno da bi se eto ovo ili ono znanje savladalo ili ne znam šta. Onda tako imamo i filozofe koji, kojima je samo važno radno mesto. A ne da nešto ostave toj filozofiji. Sjećam se jedne gospođe filozofa koja kaže, volio bih da napišem dobru knjigu. Zašto da napišeš dobru knjigu? Pa volio bih da napišem dobru knjigu. Ja kažem, a što da napišeš dobru knjigu? Pa kaže, da bih napisala dobru knjigu, jel? Sad ti kažeš, čekaj, ima li tu nekakve svrhe, jel? U kom smislu želiš da napišeš dobru knjigu? A onda nekako se razgovor završi, onda ti počne da domišljaš moguće odgovore, pa kažeš, čekaj, zašto bi neko želeo da napiše dobru knjigu? Zato da bi bio poznat. Da, zato da bi bio poznat. Dakle, pritom se, dakle, ta oštećena inteligencija predstavlja kao intelektualci. I običan svet, samo ljude koji su završili visoku školu nazivaju intelektualcima. Ne, oni su najčešće aparatčici. Ne samo filozofi, u mnogim oblastima ljudskog delanja. I u naukama, to je očito i u umetnostima. Evo, pogledamo recimo novije srpske serije koje proizvode RTS, to je uglavnom ulično nasilje, o kome posle toga imate vesti, a zatim posle vesti vam ide serija o pozitivnim osjećanjima i karakteru teških ubica i probisveta. Nekako to je jedno prosto mišljenje da obični silnici vladaju svetom. Vladaju naravno obični silnici svetom, ali obični silnici mogu da vas nešto maltretiraju i tako dalje. Zašto su takvi? E, oni su takvi jer to je u stvari modus preživljavanja. Biti zapravo uspešan u preživljavanju, jer to je modus preživljavanja sila, sve ono čega smo hteli da se odreknemo, jel, u građanskom poretku, jel, onda je zapravo smo dobili, pa to je već sad izlizana fraza tipa bumerang u glavu, zato što smo promašili ono što smo gađali, pa nam se vratio. Samo smo zaboravili da ga hvatamo. Jel? I onda vidimo da ti nekakvi postmoderni snobovi, jel, koji sve znaju, iako ne znaju ništa, su zapravo već bili pod dejstvom i jesu pod dejstvom tog antiprosvetiteljstva, onoga o čemu smo već pričali, nekog kompleksa koji deluje na čoveka sistemski i naročito tamo gde rđave tradicije imaju sistemski karakter, ja znamo da je to zapad, jel? U tom smislu, sve, onda pojačano. Vi ako ste radili negde, na primer, u inostranstvu, u nekoj zapadnoj zemlji, i vratite se ovde, vi uzmete i pričate da tamo gde ste vi bili, da je to nešto prosto, da je to raj na zemlji. A vi nekako pitate što nisi ostao tamo. Evo, ljudi kojima se sviđa mogu lepo da ostanu. Dobiju državljanstvo druge zemlje. Evo, ima mnogo takvih, evo. Dakle, nešto najdragocenije kao što je identitet se rasparčava u obične i jeftine sujete, umesto da poprimi oplemenjenu neku notu. Jel? Naprotiv, možemo da stavljamo na sebe reči kao značke nekada, kao što su ljudi nekada volili da nose bedževe po sebi, vidim da još uvek takvih ima. Tako mi kažemo, dajemo nekakav spisak svojih opredeljenja. Znate, ja sam ovakav, ja sam ovakav, ja sam ovakav, ja sam ovakav. U stvari, to je sve jako promenljivo, iako je ono što je najmanje promenljivo ta tvrdnja. Ja sam takav kakav jesam, odnosno
to što jesam. Znači, odgovor na pitanje je šta da se radi. Ima smisla ako to što treba da bude samokritika. Možda samokritika nekada i dovrši samoubistvom, ali mislim da je onoliko koliko je čoveku dato da bude samokritičan prema sebi. Znači, ne suprotnost od nekog narcisa koji sebe obožava, pa onda da budemo nekakvi koji samo sebe pljujemo. Vidimo da kod ljudi najčešće reč kritika, kritikovanje i tako dalje, zvuči više kao pljuvanje. I naravno, slabi srpski ego koji je dobio u moderni još, dakle, na primer, posle prvog i drugog svetskog rata, dobio taj karakter uzdizanja, oplemenjivanja nekakvog, jedan put dobija potpuno drugačiji izgled. Jer baš kao što je polako tuđa tradicija razarala našu tradiciju, ja kažem tuđa, mislim bukvalno na ove tuđine sa zapada, ali bilo čija kultura da deluje na takav način kako deluje zapadna kultura, bilo bi loše. Možda je najgore samo kada je to što se dešava uslovljeno da time da ako želiš da na kraju puta pobediš, da nešto moraš da prihvatiš. Ljudi gledaju svojim očima toliko groznih stvari, da grozne stvari postaju, sve dok se lično ne dogode, prosto nešto, rekli bismo misao u nekom rđavom smislu, nešto što u stvari ne postoji, nego je samo u glavi. Da. A nije na delu. Kao što vidimo da jučerašnja tragedija kod Užica, koja se dogodila da su 4 čoveka poginula, pri tome 3 veoma mladih, upravo pokazuju onu osionost čiji je uslov to da se svet ne doživljava zapravo saosećavajući, nego se svet doživljava kao nešto potpuno strano. Ono što nas ne boli, to naprosto ne boli. Ono što je nama dobro na ruku, to je dobro. E, znaš, onaj čovjek je jako dobar, ja sam veoma dobar sa njim, bio je jako dobar prema meni. Neko je dobar čovjek ukoliko je dobar prema meni, nema dobrih ljudi, to su budale koji su dobri, načom. To je tako očito, i to je tako bilo očito. Samo je danas to dovedeno, utegnuto u ovaj postmoderni medijski, kako da kažemo, kavez, jel? Iz koga čovjek ne može da izađe. Nisu naravno samo ti prosti mediji kao televizija, telefoni itd. Ne mislim samo na to. To je u ravni ličnog odnošenja, kao što smo u socijalizmu imali jedno ideološku potku svih predavanja, sada imamo ideološku potku, ali druge vrste. I onda kaže ovi cinici, kažu reke teku nizbrdo, jel? One su tekle nizbrdo i sad teku nizbrdo i teći će nizbrdo, jel? Oni to sebi jako lako mogu da predstavi, iako u njihovim glavama teče sve uzbrdo. I to strašno osjećanje ne znači ti ništa, kao što su ga opisivali ljudi na zapadu u 70. godina, bilo da je u pitanju Foucault, bilo da je u pitanju Baudrillard, bilo da je u pitanju Mako, pa na kraju krajeva nisu jedini. To je ono što nam se dešava, drugim rečima znali smo. A o tome nikome nismo govorili, nego smo ostali i pristali na tu igru preživeti zatvoren, u ovom slučaju konkretno u instituciji koja produkuje neko navodno znanje ili veštinu, jel, koja bi trebala nešto da znači. A znači li? Pa u to je teško verovati. Da tu još nešto znači, osim što tako, znači. Znači kao što zrači, znate.
nije potrebno pominjati odvratne termine koje zbog jedne knjige koja je ovde objavljena, svi sada znaju šta je to neurolingvističko programiranje, pojma nemaju koliko je to temeljita praksa. Možda bi bilo jedanput zanimljivo da o tome govorimo. No, bilo kako bilo na ovome, šta treba da se radi, vratim se na point u stvari. Dakle, treba pogledati u sebe. Treba pogledati u sebe, naročito treba pogledati u sebe onim moralom kojim gledamo prema drugima. Onom strogošću kojom osuđujemo druge, ili onom, ne možemo reći blagošću, ali pokornošću koju osjećamo prema onima koji obezbeđuju našu egzistenciju. Bilo da smo lepotice ili profesori univerziteta, gotovo sasvim sve jedno. Dakle, produkujemo neko znanje koje dolazi sa univerziteta, koje je tek ponekada zanimljivo zato što je to primenljivo, pa je to zanimljivo. To je sve ono što je ljudima jasno o Tesli, kaže, izmislio je struju, pa dakle može svašta onda da se radi. Jer, odnosno, izmislio na izmeničnu struju. Prema tome, vidimo da nema više priča koje traže velike zahteve od pojedinca i na tome se insistira. Neka prethodna samokritika koju su teoretičari dali samom čoveku kao čoveku i sama je bila vrlo loša samokritika često. E sad, ipak vidite, u ovom postmodernom stanju koje traži ozbiljniju samokritiku od kritike koju zapravo nismo spremni ni da podnesemo, jer nemamo dovoljno moralne snage da se suočimo sa lošim vizijama sebe, ili ako već pristajemo na te loše vizije, onda ih postmoderno prihvatamo ravnodušno. Drugim rečima, ponašamo se kao neko ko je, eto, hendikepiran. Neko ko se, ili možda na drugi način, taj neko ko se kliza jednim toboganom na koji ne znam tačno kada će taj kraj da dođe, ali taj kraj dolaze sigurno. Ali to je samo činjenica života obične ljudske subjektivnosti, odnosno ovog zemaljskog života, koji znamo da ima svoj početak i svoj kraj. Ono između se zove trajanje, jel? A kad govorimo o duhovnom trajanju, verovatno da stvari stoje puno, puno drugačije, ali ovde nemamo sada prilike, možda je to u stvari prava tema. U svakom slučaju, samokritika je nešto što je osnov bilo kakvog mogućeg ličnog boljitka za svakog od nas. Da, naravno, da tehnika mnogo toga rešava, ali ono što prevagne na kraju krajeva uvek je moralna strogost. Moralna strogost prema sebi, ako želiš da ono što možeš da zastupaš univerzalno, može da bude. Ne, naprotiv. Kakav je to ego koji preovlađuje u svetu, koji preovlađuje kod savremene subjektivnosti, govorim, ako i kod nas neka je, ali na zapadu pre svega, koji je takav da uvek želi nešto suprotno od onoga što zapravo želi. On ima ogroman problem sa sobom. On odavno već više ne zna šta to želi. Ne, samo to da ne zna, nego misli da zna, što je najgori slučaj, to je onaj Sokratovski slučaj, kad kaže ima onih koji znaju i znaju da znaju, ima onih koji znaju, ali ne znaju da znaju, kaže, ali najgori od svih, sada ja to ne razlažem, su oni koji ne znaju, ali misle da znaju. Na njih treba pokazivati prstom i ljudima govoriti o tome da ih se klone. Dakle, nekakav ego onih koji to sve znaju, možda se nađe u duhovnim sadržajima bilo čega. Nekada dok su ljudi pokušavali da kažu ono što su želeli da kažu, kao neki, čak i od ovih repera, naprosto su se prodali banalnostima. Važan je samo ritam teksta, a tekst, ako može da bude odvratniji, da bude. Jedino što tu više nikakve umetnosti nema. Dakle, a naprotiv, umesto uobraženosti savremenih muzičara, uobraženosti kriminalca, tihoj snobovštini nekakvih narkomana, jel?
koji bi da budu ono što sigurno nisu. To je nešto što treba da otkrijemo kod samih sebe, u ličnoj čisto varijanti, da bismo bili bolji i ne pričati to svakome, nego se pre svega baviti sobom, no? U tom smislu. Ali s nekim se mora nešto deliti. I onda je najbitnije u toj samokritici, to je ono što i sami psiholozi su izgubili kriterijum, da nego se to uglavnom falsifikuje, te stepeni stručnosti, jel, koje bi trebali da sadrže upravo autoanalizu, ne autoanalizu kao to što bi oni lično radili, nego bi oni ponovo radili sa drugim terapeutima, i fingira se se to uvek radi, da je to jako strogo i tako dalje, što je naravno obično laž, jer sve je u postmodernom duhu tako trivialno i nemoderno. Sve je ono što već jeste, mislim, mi se samo pravimo da sviramo, mi u stvari krademo komadiće delova nečeg drugog, mislim, ili ako slikamo, mi samo uzimamo delove koje su već prorađene, ili ako mislimo, ovde kod nas je od onih koji su svoje znanje skupili preko zapadne mudrosti, takvo da se oni drže da su pametni, da sve znaju, a u stvari vrlo često oni ništa ne znaju, jo? Tako i ovo, dakle, samokritika, to je ono što je čoveku dato i zašto mu neko drugi ne treba. Ali njen domet je takođe verovatno ograničen. Ne mislim da svako treba da ide kod psihoterapeuta, to je daleko od toga, iako svi psiholozi to misle. Dakle, na sebi se radi sa sobom. To je priroda čoveka. To je ono ja koje mora moći da prati sve moje predstave, kako je Kant govorio u 18. veku još. To je ono koje mora moći pratiti sve moje predstave. Čekajte, ko je to današnje ja, koji čovjek moralno sebe drži takvim kriterijumom? Nije problem što to načelno može i da predstavlja, ili da neko tvrdi da to predstavlja neku vrstu idealnosti, nego je to nešto što bi bilo nekakav proces autokatarze, nekog samopročišćenja, nečega što ne bi morali da rade samo psiholozi, nego svi ljudi. Recimo, svi bi trebali da manje slave rođendan, jer su doživeli toliko i toliko, a više se da podlače crtu i da kažu čekaj da vidimo šta je to bilo do sada. Ta praksa može da ne bude samo tako slučajna kao što bi bilo, na primjer, na rođendan. Jel? Čovjek mora da promisli, pre svega, moralno je da promisli svoje postupke i moralno je da ne učini grešan postupak. Bojim se da treba tek da nam stane do toga da ne činimo grehe. Kao da je to otpustilo, a pobedit će oni koji ne budu činili grehe ili budu činili u mnogo manjoj meri nego oni koji to čine bilo na prosečan način, bilo na dominantan način.